Gospodin Jovanović, gotovo je, turnir je završen, bio je veoma uspešan i ono što je na kraju značajno to je da su Piroćanci konačno možda juče i danas shvatili koliko je važno, da ih je bilo mnogo više. Ja bih rekao da je u sve pobjede koje ste napravili ovo još jedno. Pa ja delim u potpunosti vaše mišljenje. Mislim da je baš tako kako ste vi rekli, da ne ponavljam isti red reći, baš je onako kako ste vi rekli. Dobro, ali treba biti očigledno i strpljiv. Ovo je druga godina. Pa jest. Naučit ćemo se, ja sam pratio turnir veći deo i svakim danom ih je bilo sve više očigledno. Piroćanac se teško odlučuje da nekome poklanja svoje vreme. Pa jeste, i tu ste u pravu, ali je svakim danom bilo sve više i više i na ovom finalu, mogu da vam kažem, na finalima ovakvih turnira ovo je rekordna poseta. Hoću onu pozadinu o kojoj niko ne govori. Vi ste imali tim skromnih, vrednih ljudi koji je pomagao. Veoma teško praviti međunarodne događaje. Neka neko proba pa će videti. Pa jeste teško. Pre svega je teško da se obezbede materijalna sredstva da može ovakav jedan turnir da se organizuje, a kad se to uradi, onda je veoma teško pronaći ljude koji će iz entuzijazma, a ne zbog novca, i ovi ljudi u narandžastim majicama su došli totalno amaterski ovde da pomognu, da iz ljubavi i prema ovom sportu i prema nama koji ovo organizujemo. Mi smo praktično svi drugari ovde. Nema tu neke materijalne koristi da je neko došao da, ne znam, odradi tu posao i da uzme 1.200 dinara. Volonteri u pravom smislu. Volonteri, onako, baš u pravom smislu. I posle toga napravimo druženje. Evo danas ćemo, kad se ovo završi, malo veće druženje da uradimo, da se malo i mi opustimo. I nadam se da je sve proteklo u najboljem redu, a o tome ćemo imati izveštaj i ITF-a i Teniskog saveza Srbije, što se tiče sudija i supervizora, oni su prezadovoljni. Praktično rekli su mi da nigde na ovim futuresima koji se organizuju po Srbiji ne postoji ovakva ekipa koja za minut sredi teren. Imamo mi ovde i lišće koje pada sa drveta, tako da se to za tili čas sredi i meč može da se nastavi. Ilustracije radi, paralelno s Pirotom, turnir se održava i u Novom Sadu. Dakle, ne svuda po Srbiji. Ne svuda. Što se tiče ženskih turnira, možda ću neki grad da preskočim, Novi Sad, Prokuplje, Beograd, Prokuplje, Niš, Sokobanja, Pirot, i tako dalje. I tako dalje. Sad ću preneti jedan utisak Teodore Mirčić, pobednika. Ona je oduševljena svim. Ide, putuje svetom, igra turnire, dakle, svi tehnički uslovi su stečeni. I imala je samo jednu želju koju će vam ja preneti. Ona će doći iduće godine, ali očekuje da turnir iduće godine ima 25.000 nagrada. Je li moguće da izvučemo to? Pa probat ćemo, evo. Ja to ne mogu. To je novi zadatak. Obećam, jeste, to je novi zadatak. Tu je... U pitanju su samo materijalna sredstva koja treba pronaći negde od sponzora, iz budžeta, i tu moraju da se angažuju veći broj ljudi da bi to moglo da se uradi. Ovako da padne knjiga na 2-3 slova ljudi iz teniskog kluba koji trče non stop i traže sponzora da bi se moglo da organizuje ovo, jer pored nagrada koje dobijaju tenisirke i sudije, imaju svoje takse koje je odredio ITF i koje moraju da se ispune. Nije to volja i želja nas da im damo, ne znam, toliko i toliko. Imaju svoje takse, imaju svoje troškove, imaju smeštaj njihov i sve ostalo što je u vezi sa sudijama, to mora da plati organizatorista. Dobro, imamo jednu veliku fabriku, evropsku, svetsku, možda se iduće godine oni odluče da se uključe u svoje, kao naftna industrija Srbije, recimo. Pa ja sam desetak dana pre turnira razgovarao sa gospodinom Masonom, ne na tu temu, ali sam pomenuo i to, i možda sve je moguće, samo treba sa organizacijom jednom takvom krenuti od sutra. Da, upravo tako, ovaj turnir je završen, već vas sutra, kako rekao ste, razmišljamo o trećem. Čestitke naravno za dobru organizaciju i hvala vam što smo imali evropsku, odnosno svetsku manifestaciju u Pirotu. Pa ja bi ovako na kraju najpre da se zahvalim igračicama koje su igrale na ovom turniru i koje su mi sve do slovca rekli da je ovde bilo fenomenalno.
a onda da se zahvalim i vama, medijima, pre svega vašem radiju, a onda i našim televizijama.